Podrže, brate, čuo sam da si napravio Tinder. Pa, znaš kako, ajde malo da se oproba, mada nisam još ništa konkretno pisao, ja to mečujem, mislim mečujem, ja to swipeujem i onda kao kasnije ću i onda da odradim kasnije zato što je bi ga vratio se malo u gaming sada. Tako da ništa nisam uradio još. Bolje da se baciš u ovaj gaming, brate, malo sve. Da, the game, brate. Pa, brate. Brate, kako ga ti kažeš za taj Tinder, onako možda nađeš dobru devojku, možda nađeš neku da iskoraš, možda nađeš neke psihopate koje će te vozati, vrate. Da, pa tako, mislim, tu ima svakog... Otprilike, ko isto kod ideš uže, trebaš devojku sa ovom, ono pa, mislim, da možda napriš šta hoćeš. Mislim da uživo nekog imaš bolje šanse nađeš dobru devojku nego na Tinderu. Pa, to svakako, da. A stani single si sad, jel tako? Jesam. Pa onda vidiš da uživo i nisu tako dobre šanse. Pa dobro, uživo nisam ni probao išta, nisam probao ništa. Majke ti. Pa nisam. Znaš kako, ja gledam, gde god idem, dobro, uglavnom bude sausage party, ali kad odem u neki klub, ja se tamo napijem, razumeš, i onda nema ništa traženja. A i cugaš, a? Cugam, je vigo. O, pa dobro. Što to je trebalo lakše, da se meni lakše. Pa da, u klubu nema ništa traženja. Pa, gle, da ja popijem 3-4 piva, razumeš, kao da je malo opusti, pa da idem, onda okej, okay, ali ja popijem 3-4 piva i onda me povuče da još popijem i onda se napijem. I onda se usereš i... Da, da, onda nisi simpatičan, a? I onda se ono... Znam, da, veliki problem, brate, da. Pa, brate, da. Imaš onaj jedan, kad pređeš taj blackout, kada ono, se pretvoriš u kejmen, onda umeš možda malo da budeš simpatičan, ako riba negde na pola, ako ti, vrate. Da, no, ali da. Jako nije to pouzdan metar. Ne, ne, blackoutem ja spavam, a kad spavam, očigledno ne mogu ništa. Onda. Da, pa u, teško. Pa da, nisam puno riba na vatu u snu. Mislim, ja, ma, dobro. Da, kako se uzme. Dobro, pa dobro, brate. A stani, daj da vidimo koliko imaš ovih jebote mečova, brate. Ajde, ja iskreno nisam ulazio, ja samo kao... Neće me čitati, malo je to... Ajde. Ja samo swipeovo i to ti to. Daj da vidimo, brate, mečove, evo ti to me zanima, ajde. Pa imaš fino mečova, pravo ti kažem. 7 komada, dobro, sa obzirom ja sam... Koliko dugo imaš, brate, Tinder? Koliko, jedno 5 dana, ali dobro, nisam ni svih 5 dana swipeovo. Bolje se od mene iskreno, brate. Brate, više nego jednodnevno. Jesi ti imao Tinder? Ne, nisam, ja, njega. Ja sam, evo, pa tu si i devojku našao što ne. Stvarno? Da, da. Ne seri, pa eto, znači dobro, može, znači, može radim, i to. Radim. Rade, brate, daj da vidimo malo to. Dobro, znači... Dobro, imaš ček. Tu internacionalnu ekipu, brate, dobro, vidim neka imena. Egzotiče. Boga. Dobro, a ovo, znači, ili imaš neke dobro. Preferencije, šta si rekao? U principu, ne baš nešto. Ne. A jel bi voleo, brate, devojku baš i to, ili bi voleo neku kombinaciju? Pa mislim da nisam još spreman za devojku neku, zato što ono, jeli tu treba dosta vremena za devojkom provoditi, ja baš nešto nemam vremena i planiram. Pa šta radiš, osim ajde zaposlen si, ali šta još radiš? Pa mislim, aj planiram da idem možda negde u inostranstvo uskoro, pa znaš, nije baš. Aha, to veze na daljinu i to je mene. Pa znaš kako, šta, brate? To kod mene ne znam, jednostavno mislim da ne funkcioniše to veze na daljinu, šta mislim, kako je to veze, ono, a si imao neku vezu baš ono da si bio kao u ljubavi, to si se zaljubio nekako? Pa ne znaš kako, zaljubio, ono kao osnovna škola, nešto malo, ali pa, da. Mislim, dobro, u srednje nisam ni mogao mašinsko, ono, u kome se dobro je da si tamo nisam zaljubio. Gde se tamo zaljubio, ne bi sad bio na Tinderu, verovatno, ili bi bio neko... Na Grindr. Bukvalno, brati, ne bi stvao podrig, nego, ne da je bolje. Zagrad. Dobro, dobro. E, šta sam, znači kombinaciju u suštini bi želeo. Pa, ili malo neko kao da. Zebancima. Tako nešto. Pa znaš kako, brate. Nešto previše puno, jeli, ako planiram da idem negde, onda ne mogu sad da se full ubacim u vezu, ono kao. Pa dobro, ali brate. Pa gledaj da upoznaš, brate, ribe, pa priča s njima, pa ćeš vidjeti. Evo, ja. Ali dobro, malo experience-a da se stekne, je viga. Dobro, to da, da. To nikad nije na bacanje, brate. A jel imaš experience-a, brate, ili je previše intimno pitanje? Slabo experience, ja nemam experience-a. Ne? Ne, nemam. Znači moramo da buđimo to, a? Mora malo da se... Archeri, moramo da buđimo. Da, da, da. Jebem u mamu, pa dobro, 20 godina, a? Pa, dobro, brate. Treba steći experience, jevi ga. Da, da. Treba, ali brate, ne treba ni to sad da te nešto nervira i da te deli od... Pa mislim, ne treba, ima dosta, ali...
ljudi što imaju 20 plus godina, pa nema experience. Kako ne, brate, moj dobar drugar, ovaj, Janko Hlamidija, brate, on je bio stvarno izbjegatelj. Šta je ko kasnije? Majke, brate, on je bio nevin do 29. i tu smo čekali, tu 30. kao će postati večer i to, ali je, da, brate, izgubio nevinosti, na gubljenju nevinosti dobio Hlamidiju. I otu da nadimak, brate. Da, na sekundom. To je baš nesreća. Pa da, brate, ni ja nisam tu do negde tvoj godin kraju rada. Kao izgubio se nevinost, ali... Skoliko ti izgubio nevinost? Pa 17, 18, ali sam samo izgubio nevinost i... I onda si... Onda sam tu negde od 20-te, brate, sam ono... Opet gulio narast... krompir, razumeš, brate? Opet ti narastu kime. Da, da, bukvalno, brate, namatalo mi se nevinost, što bi rekao, ja, moj drugi, brate. I onda sam eto upoznat u jednu devojku, pa su bili u vezi i onda... šta sve ide već s tom. Pa dobro, da, da. Pa vidi, trebaš, brate, po meni biti ono u vezi kao, to je stil, bar nešto s jednom ribom, probavati više stvari, a ovo i da promeniš 3-4 ribe na jedno veče, to je opet nula bodova, mislim. Da. Dok se malo navikneš, ufuraš, vidiš kako voli, ali pa dobro. Trebate to probijanje leda, sad da će to biti ribe ili neka kombinacija, ali brate, samo da gruniš, brate. Da. Sad najbolje bi to bilo boja neka riba, brate. No. Pa da, mislim bolje nego neki li... ne, mislim ovaj kao devojka i to, da. A, pa dobro, pa ja dobro. Ja to kad sam krenuo redao, to je neka već bilo malo iskusnije od mene i znaš, ono kao... Jeste, a? A jesi, brate, imao tremu i to kad si trebao... Je li ti bila frka tebi? Jeste malo, jeste. Pa, malo onako... Ja mislim da nam je svima frka jebiga, ja ne znam. Pa moram da je dan danas me neka frka. Oće gore, neće gore. A, pa dobro, tu sam ja, matori, da znaš. Da, ako treba, ono... Da, kao da ga držim. Budem flafer. Ste čuli za to zanimanje flaferi? Da, da, ja nisam znao da toliko... Porničar je, vrat. Pa da, kao u porničima krlikovi, ono nešto padne mi, to imaju kao tog drugara flafera. A, ne, kao, ne, malo, ne, neću to raditi, da ćete... Neću to, brate, da. Gel ili pilulu, brate, ne znam, ima. Daćemo ti, ima ovaj, brate, medić. Ima ovaj medić, brate, turski neki... Ali mlad si čovjek, ne bi to ništa trebalo. Ja bih, mada, brate, muškarci smo, glava je čudo, brate, ako te uvati frkica... Pa da. Da, ja sam zvalio, brate, pošto ne znam, onako, dosta sam pijen, tako, ove. Pa da, i te iskonto sam, kako god sam pomislio, ako u vas ja pijen, da će mi se dići. Nula, nikada, da. Nema, a čim god... A kad sam bio i trezan isto, kad se razmišljao nešto kao, ako sad stavim kondoma, će spustiti, spustio mi se, brate. Pa da, nema, brate. A dešava mi se, budem ona flaša vinjaka, brate, i kao, ne razmišljam, jednostavno ne pada i na pamet, da se meni sad neće dići. Sve, sve je glava, brate, tako da, mislim, ono, sad možemo mi ovdje tebi da seremo, kao, brate, da, nemoj tu, da se bojiš. Da, tu, šta tebe opušta ili ne, brate, da, tu. Ne znaš da li je gore kad ti se riba jako sviđa ili kad ti se ne sviđa, znaš, ono, aj, možda je čak lakše kad ti se ne sviđa, pa kao, pa dobro, to jeste, da. Lakše smuvati kad ti se ne sviđa. I to mogu iskustvo da, da što ih obolite kurac za rezultat, da, samim tim nisi toliko napet. Pa da, da, pa da, pa da. Ne, pa definitivno je pritisak na nama, jebeš mi mater muškarcima, baš sam nešto, brate, ono, razmišljao, ali... Pa, brate, ženama je lakše jebi ga, ono, pa, ja mislim, a? Pa ja mislim, jebi ga, ti priđeš to nešto... I zavisi s kog ugla gledaš, ali da, nas očekuje da, ono, nastupano. U tom trenutku, da. Pa da, brate, znaš, ono, i kako Jim Jeffries ima, ono, znaš, kao... Za ribe i vlažnost, kao kad poisto većuje sa nama i erekcijom, pa kao, a u fazonu ribe nas krive, da, kad nisu kao vlažne, jel? Da. A oni, znaš, kao, tako da, ali dobro, ajde, da ne jedemo govna. Ali, ovoj, pa dobro, znači na Tinderu tražimo šansu, a? Pa, da se oprobam. Ja sam imao, brate, pre par godina sam napravio, bio sam u nekoj krizi identiteta, ovo je malo mi ovo palo samopouzdanje, kao, ajde, vidim i to. I prva riba, mislim, ispostavit će se da nije baš riba, ovoj, koju natrčim, da, neka senka, da, i kao... Suzana, brate, 32. Tako nešto, brate, i stiže poruka, sladak si, ja kao, pa idemo, znaš, kao, možda sam stvarno sladak, da. I posle 3 minuta konverzacije, ja sam CD, i ja do tada sam znao, brate, znaš, šta je to, ono, ja kontrolim šta si kompakt disk, brate, crossdresser, znaš, ja rekao, a, jau, i tu klasično na game uvanje, nisi nikad probao. Da, isto sam imao situaciju, baš nešto par dana, ako sam napravio Tinder, kao prva riba koja se meni javila. Pa to je to. U stvari nije bila riba, mislim, bilo je šta god, kad god, odmah sam znaš, osjeća, brate, bit će političko rekao. Odmah znaš koliko sati, brate, pa da. A da, pitao me, koji imaš iskustvo, ja kao, pa nemam, kao, brate, ono, kao, kad bi ti popušilo, zaljubilo, zaljubilo se. Ali, pa to da, sve, svi furaju. Nisam spreman da se zaljubim, brate, pogotovo ne se, CD, brate. A sve furaju istu priču, možda kad bi promenili priču, možda bi upalilo, brate, sve tranđe i gevi imaju istu priču, kao,
Nisi probao, znaš, ono, da. Brate, pa nisam, ja. Da, nisam, neću, očigledno. Znaš, ono, brate, puno stvari na svetu nisam probao, pa znam da, da verovatno... Da, da, da. Dobro, brate, piši, znači... Malo. Tražimo tu šansu, a, maturi? Jeste. Hajde, piši to nešto. E, dobro, sad... Aj, si pisao neko već nešto? Nisam, pa kažeš ti, ja samo swipe-ovo i onda kao kasnije ću i... Čekaš da se nakupi materijal? Pa da. Aj, dobro. Duše. Niđu, šta da piše, brate, ajde, ako si ti nagotao ribu, kako si ti smo u ribu na Tinderu, brate, tvoje? Mislim, da smiješ da pričaš o tome? Da, da, smijem, pošto, ono, pitao sam me ko je omiljeni crtač. Ovo, a ja si od te upadem, mislim, reču, moje, kad se napijem, pa sad za Tinder, pa ono, kao, brate, pišem gluposti po kolu. Mislim, ni ta ne pišem, a on nikako, ja bi ti lizao bulju, nego nešto, ono, kao. Ali, glavno, se upadao sa pitanjima, zato što onda, kao, mogu da se uhvatim za nešto ove, što ih zanima, a ovo je kao, ovo je bilo, mene zanimaju crtači, ono je rekli kao nemam pojma Archer, malo tamo jako je cool, blablabla, ali nisu mi dosta dugo kao, prošle jedno godine, dan od kad su se mi zapravo našli, čak prvi put. Od tog pisanja? Da, čak evo sećaš se... Da se vratiš iz inostranstva. Da, da, dobro brate, ovo stvarno nije tipiča priča, brate, ono kao... Ove, ali da, ne znam, sa pitanjima, sa nekom, mislim, pročitaj što piše na profilu, pa onda kao uhvatiš nešto za to, no. Da, svi vole priče o sebi, brate, no, to je pogotovo žene, brate, pa da, pa da, pa da, tako da, pa jeste, brate, zapravo, samo treba da ih slušaš i tu da. Sam ko nisi, ono, definitivno. Ne znam, ja ne mogu li da se setim šta sam pisao, baš je davno bilo, brate, verovatno ono glupost jeća, ali ja nikad ništa nisam smuo na Tinderu bio na kraju. Pa nisam, ja samo mislim, svoje nekako, brate, bukalo. Nisam nikad ni otišao na taj blind date, ja mislim, ono, to mi je tek trip. Da. To isto, nemam nešto muda za to pretarao, znaš, kao treba sediš uživo sa ribom koju ne poznaš uopšte. Jel dođe brada čovjek? Više bi si imao da pričam, da. Dođe nički, brate, čovjek. Ali, ove, a brate, pa imaćeš frku, na? Pa, malo je bi ga, ono. A znaš kako, mislim, to svako mora imati frku. Ne možeš ti sad, teško je da nemaš frku, ono, kad sedneš. Pogledaš, kaži. Confidence hack, brate, jedna vrlo anksiozna glika, brate. Samo kaže, e, meni je frka, brate, razumeš, nije iskustva, brate. Jest. Nemoj nikad kao da probaš se... Nemoj onda se vidjeti, pa to... Des puta gore, na koja jebi ga, e, to sam ja, brate, i to. Jest, upravo si skroz, brate. Upravo si skroz, brate. Pravo sam obuzdanje da budeš okej sa sobom, brate. Jeste. Pa iskrenost je u stvari glavna fora svugde, mislim, ono, trebalo bi da bude. Pa jeste, da. Da, kaži, brate, jebi ga, frka mi je, borba mi je, ono, pa jest, super si to rekao, brate, baš. Čak i ako rije, možda neće s tom, bit ću po zvuku ujebati, kao nije. Dobar li, da, nije, možda će popričati s tom, brate, malo tamo. Brate, dođi tako i ono, a misliš da će te možda, brate, jebati malo reputacija i to pod Rigovom? Pa, znaš kako, možda sad, mada ima je, ali devojaka isto što mene prate. Pa i to što kažeš, ma to... Ne, nije neki veliki procenat, ali postoji, jebi ga. E, da, ti snimaš sličan problem koji ja što se tiče te kao poznatosti i grupi. Što praviš pretežno mušku zabavu, brate. Da, ima tu biba koja se zahvate za to, brate, ali je to, na primjer, oko repanja. Bila, znaš, ti sam ja backflash njom liku mala, brate, pa to neke romantike, brate. Ja pričao tu manju lepka i sranja, brate, da znaš, ono kao... Da. Nije to nešto kao, ja sam poznat, kao da, poznat sam, liko je mi vadi gudu, brate, razumljeno. I te ribe kojima je to gotivno, vrlo, ti nisu baš ribe s kojima bi možda nešto treba da imaš, tako da možda i tebi... Da, već si u kom trenutku života, brate. Dobro, to da. I kako to kontaju, da li mi, ono kao... Ja sam kao, jel kao, ti podriguješ, kao... Popuša gure, brate, to malo, znaš, ono... Razmisli dobro, brate. Tako se sere još nisam imao. Zapravo, jedino ko mi je skakao na Instagramu su isto gejevi bili. Stvar? Da, imao sam, ali stranci. Oto su oni ono... Jedino ja ne... Ne, gejeve, brate. Ne cimaju te, a? No, slabo. Bio neki iz Njujorka i nemam pojma neki odakle. Znam da su stranci bili. Iz Njujorka, brate? Da. Pa maturi, ono, ja bi razmislio dva posta. Jebem u mater, mislim, ne znam, brate. Dobijem green card. Brate, dobiješ green card i... Evo, brate. E, živote. Voravo green cardu je razmišljal. Nek, jebote, pa šta bi ti falilo malo, brate? Mene je htio da oženi drugar jedan iz Nemačke, pošto tamo imaš neke olakšice, brate, s porezima i tako, ovaj, ono. Jebi ga. Čekaj, kako se odlazi na profilu, ovo. Tako, ovaj, ovako.
Šta kaže opis, brate? Ovo živi u Beogradu, ništa, beži. Evo, ja ću te voziti, brate, ono, prijavljam se. A ne, evo, sve za ljubav, brate, ono. S poslom povezati sad i Beograd još. Šta ne moš poslom povezati? Imam jedan dan slobodan, jebi ga. Pa, jebi ga. Evo, ovo je baš lepa, brate. On je moj opis. Nije hladno. Da, on ima. No što je napiši? A vidi kako mu sad ne smeta Beograd, znaš, kad je dobar rigor. Da, možda bi mogo. Što pisi, što nimaš opisi s nekakve misterije, znam. Eto, može, bravo, bravo, jebote, ni džaj, doktor ove igre, jer ja sam došao kao doktor, ali... Ne mogu posramić, ajde, ajde. E, čao, što nemaš opis, a? Ajde. Biće ti možda teško kasnije nasiš, ono kao komunikaciju. Da, ono, znaš kako, bitno je se zapose, pa započne, pa onda... Možeš posle, kao, to mi niđe rekao, kao da te pitam. Brate, moj rođeni. A ja, stvarno bi zanimalo, kao večeri, bo da imao opis, kao ono što. Brate, i krem, pa ne znam, možda i sam tom celebrity speakom, znaš, ono, jebote, podrigde u Americi, u Matori, ono imao bi... Ope, ja sad imao tamo milione, verovatno. Jebi ga, Amerikanci vole tako te stvari. Daj još nešto, ajde, daj, ajde. Ajde pošalji svi mob, mislim, ko ti se dopada, naravno. Ajde, imamo sad ova. A eto, ona je lepa. Ona. Nemoj da biraš. Pa ješ, taj osjet Beograd bok. Rekao sam imi. Da, Beograd, volim, osjeđujem, to sve. Ajde, čekaj, Alin, da li ima nešto iz Novog Sada? Zato što smo mi fini, naša, ono. A tako isto, ovo osjeđujem, to volim Beograd. Novi Sad, Novi Sad. Da, brate, ono. Evo je. Ying Yang, brate, moj sopio. Šta kaže, isto, Novi Sad, opa, idem. Kaže, tražim prijatelje. To ne. E sad, a, da, ništa, brate, ovo, blokiraj. Još izvedete. Traži prijatelje na Tinder. Nemoj vređati. Koliko ne, mene to. Neku u šobu dođe, traži. Ova nije ni stavila odakle. Ostao se sam, Toma Zdravković. Brate, daleko realitno, ali... Da li si ti, ali kako ni čeka, šalim se. Daj da vidimo, fac. Pa, brate, ono lepa je, a? Pa baš lepo. Pa udaraj tu, šta? A? Piši, ajde maturi, pa nemoj sad da se snebivaš jebut, ajde. Ček. Ako svi krenu tim... Ajde, a ne znam o čemu, ova ništa nije ostavila u opisu, vidi. Čekaj, šta je korisno. Dobro, osim tome... Jebute, znači kako dobro. Bija blizanac, 1,80 m. 1,80 m? I pije. Pa daj, to je... Koliko ste više? Emoji sa čašom, nije to mu zrako. Više od tebe. 182. Ti si koliko? 182. Jebuti, ti si džin. Ovo, napiše... Šta voli, Tomu Zdravkovića, to piše. I malo rekao, majne mouđe, brate. Tere to u pičku, mate. Ovo je škorpija koji život pije, se ne meri količinom mečeva koje imaš, nego koliko duša svaki meč. Slavo, nije najbolje, ali možda je dobro u duši. Ali, brate, brate, da, ovo je... A vidi ovo, ništa, apsolutno. Delo je kao Slovakinja, brate, plava kapija i to, ali bi volio da ide. Jedino što mi se sviđa, ovo udalje na manje od kilometar. Manje od kilometar? To je tu iza ćoška. Rekao sam ime kako. Piši njoj, brate, ali vidi, imali bi lepu decu, imate sličnu facu ovaj dvoj. Pa. Na, onako slatke male bebice. Piši njoj, ajde. A šta pisat, pogledaj, ništa nije ostavila. Pa baš imaš čudno ime i neobično, ha ha, odakle si ti, vidim da si nacionalno, šta mi se ne tamo. Da je sjajan na slovački. A ko zna slovački? Ja, ja učim slovački. Učiš slovački na faksu? A, ja. Gde ti je faks u Kisaču? Nije? Ne. Gde? Opa. Anastasija odgovorila. Odgovorila je već? Da imamo šta kaže. Iju, pa ne znam. Majok. Majok. Dosa, riba. Nemoš opis, da li si ti neka misterizna? Majok, kao. Mislim da tu ne vredi da... Nemoj sad, pa nemoj tako lako duškati. Ček. A kad tako capne, razumeš? Ništa nije imala opis, pa se ja rekao, napiše. Nemoš opis, ti neka misterizna, a? Ja vam pisala majok, kao. Pa dobro, znači traži. Pa dobro, što koji tvoj bazo, brate, koji su tvoji slovi, brate. Šta je se, ne... Dobro, napiši joj sad nešto, pa moraš nastaviti. A moram nastaviti, jau. Teško je nastaviti kad ne znaš ništa o njoj. Pa maturi, to je Tinder jebote, pa najbolje... Ali ima neki opis da znam, razumiješ nešto. Pa brate, ako ćeš da smuš nekom ribom koju znaš, onda moraš s rođak. E, nešto piši, dobro znam da si dobra riba. Šta studiraš? Uuuu, ovo je baš novosadski, ovo je baš ono, znaš, nemoj to, brate, daj nešto fizi. Da, već si imao ulet malo bezobrazan, sad možda malo kao, znaš, ma šalim se. Ovo je, ne znam, amator. Šta bi ti napisao, ajde da pustim? Ne znam, nešto. Trebaš decu, puštajte da se razviju samo. Temu treba sad krenuti.
Ne znam da li da krenem isto od crtaća, možda, ne znam koliko ono za voliš crtaća. Voliš Titanic, ja sam tamo glumio. Da, da. Pošaljiš ovu pesmu, brate, juu, ali bi to bilo, šalim se, ali... Ne. Ovaj... Da. Kaže da sluša sve. Sve? Sve slušam. Sve. A, u pičku, man. Dobro, vidiš, ja isto slušam sve. Pite, dobro, ako slušaš sve, pite, sluša rumunski narodnjake. Aha. E, pa to je, pa da to nije loše, sve. Da. Ili one, one mongolski narodnjaci, da. One mongolski, one grlene. A rumunski narodnjaci. E, tako. Opa. Jebote. Ali bi bila fora da riba gleda, ali da, ne idemo live. Ali da, ne idemo live. Da uđe u live. To bi baš bila fora. Opis šta reći, koju posluku porati. A, ovo mi se odmah ne sviđa, znači... Mada, e, čekaj, opa, evo, daj opis ove, pročite nadlas, ovo je jako dobro, ajde. Često mi sumira i naporna sam, volim Christmas, čitav Christmas vibe, ne igram ni LOL, ni WoW, ne gledam anime, niti planiram da ga gledam. Mislim da su ova dva... Ninja ne bi lajkuo. Suprotnost. Voli Božić. Što kaže, često je se umira i naporna. Da. Ju, za koga ti majka, za koga ti majka večaricu sprem? Jebote, šta kaže ono? University of Arts in Belgrade. Nemoj, to je nekako oko G. Šalim. Aha, Netflix. Ovo je cigan, kao da imaš prolaz 100%. Ne znam da kažem cigan, Romkinje. Adičank. Ne, nemam swipe-ova više. Pa brate, koliko si swipe-ova, jebote, što nisi čuo za sad? A sad sam ja swipe. A ova tamo voli Netflix, piće, shopping, putovanje i pečenje, brate. Šta ćeš kao? Ako pečenje bi si skontali. To mi je. Ne znam, razgovaramo. Dobro, nema veze, stani, nismo pisali svim ribama, daj još neku da vidimo kome nismo pisali. A ne smeš ime da govoriš. Ja sam već dva puta. Bip. Sve bi pojavljeno. Ima puno. Ne možeš ne reći to. Ima puno. Ono, kome si to pisao da ovo ne smeš? Ajmo još dalje. Mora će biti bip. Dobro. A daj ovo. E, tu nisi pisao. Vidi kako se to ovo. Gdje je pogledao? Zank. Da, ne mogu da izgovorim. Šta je ovo, majke? A vidi kako je slatko. To je Silent Z. To je Silent Z. Sanka. Evo, to njoj uleti tako. Napiši tako. Da li je Z Silent? Da, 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 da. Eto, to je do jaka. Vole da ljudi kad ih pitaš za ime osjećaju se posebno. Ne, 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 nisam što da li je, da li je za... Dobro, eto, malo preskače. Da li je, pa veliko za jedan, ajde. Da, kao poštovanje. Ajde, ajde. Ićem te, ja imaš ne, auto, korekt. A ne mogu ja, mala ta slova. Evo, ovo je ekstra, ajde, daj Bože da neko odgovore. Ajde, ova na stacija nastavila, jest? Čekaj, poru, a ovo tim Tinder, ništa. Ja vam pet sam rekao ime jebu, pa ne mogu. A ništa, ura će malo bip da bude. Da, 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 da. Jel ti odgovorila na ovo? Ništa. Rumunski narodnjaci. Sad si mi ovde presekao, ne znam šta da kaže, vrlo. Pa zato što ne slušam sve i ne možeš da lažeš. Pa, ne možeš ti sad sve, mislim, ja isto kažem da slušam sve. Da je ta riba da osam. Uvijek kažem slušam sve, ali ne slušam ovo metal i ne znam ja šta. Ne slušaš metal? Ne. Od mene da bi dobio meč. Da smo na Rineru. Ajde, dobro, bit će tu nešto, brate moj. Ništa, ajde, to da mi neku novu temu. Da mi, ne, da mi, da vi se skinete s mene, a? Dobro. Znaš, Cijan, imaš ti neki savjet za njega, pošto traži u suštini zabavu, experience, a ne traži vezu, jer će možda ići u inostranstvo da radi. Posle mi se pa, mora se malo zaradi neka kinta. Možda Aljasku, vidjet ćemo. A, čišćenje ribe. Pa čišćenje ribe, jevi ga, tu su pare. Za to ovdje koji će prvo naši. A za to mu treba experience, čišćenje ribi. Kako smo pusili. Aljaska, to je baš specifično. Pa tu su, koliko sam čuo, najveće pare, šta ću, ja gledam gde su najveće pare, tamo i ja. Tamo i ja, dobro. To je dobro, to je dobro. 6 sati čistiš ribu, ali šta sad? Brate, bit će ti lepo kako god, mislim. Posle onda negde na putovanje, garderoba i to, klasični work and travel. Pa, da. O, da, uglavnom, ako tražiš tako nešto, samo ne obiti ti. Aaaa, mi mu sad baš suprotno govori, kako tako loš. Ja baš pođe. Sad sam se naljutio. To je to laž. Osim, ako nisi jako dobar glumac, ne možeš da izgledaš kao neko ko nisi ti, a da to i dalje ima samopoznanje za toga. Aha. Možda budeš ti... Ne znam, ja nisam nikad ni probao da bude neka, ono, druga osoba. Ja, nisi probao nikad, stvarno? Ne. Nisi probao nekad ono kao to nešto? Pa ne, mislim, ja sam ja i kao nisam ništa probao se budem druga osoba. Pa to nisam ni sigurno matao. Ja sam lagao, brate. Pa dobro, brate. Ja to podržam. Neko tako mi, ono,
Ja mislim da je Ninja ipak upravo, što da ne bude on sada, ajde. Šta si se postidela? Mislim, dobro, znaš kako. Mislim, da ne bude on kao Podrig ili on kao, kako ti je pravo ime, da smemo da... Ne, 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 pa mislim. Ti. Ne, ne, pa, to, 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 ja, inače, to sam mislila. Inače, kao Podrig ne, ne, nisam nikako, sa svima, ono, brate, nikad ja to... Znaš kako, počneš sa prvo malo ne budeš skroz ti i onda kad se upoznate, onda polako otpuštaš slavinu. Da. Tako, ali sad niko da bude, ajde, kao ko? Pa ne, nek bude ono... Johnny. Šta da bude? Vojaž? Pa... Podriga je, mada ima je, u suštini treba da budeš ti, ali neka seksi verzija tebe, a to možeš sam da skontaš šta je seksi verzija. Možeš da produbiš glas onako, znaš, da, da. Kao Bajaga. A, ili to, da, nego onako, znaš, ne znam. Malo pade. Trebali smo Kamagru da damo mikrofon, haha. Kako da ga stavim, matori? Javit ćemo kasnije šta bude, da li će biti nešto od tih meča, neki blind date ili ne znam ja šta, nešto više. Saznaćete, milu komentariju u videu, to je bilo to od ovog videa. Doviđenja.